Na terenu su pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice, žandarmerija, članovi štaba za vanredne situacije grada Vršca, sanitetska i ostale službe koje mogu da pomognu, a i sami žitelji sela Uljme su na nogama od početka nadolaženja vode. To je počelo negde oko bilo, vole, 2 sata, pola tri, tako. Odjednom je ta voda došla od gore, došla sa brega. I ovde sve pliva i kod komši i svuda tu. I ovaj je, jo, evo imam 67 godina, ne pamtim ako je bila. Tamo ona je dole ulica, ova od policije, pa tamo dole, tamo je strava. Evo vidite, ovi su došli ovi Romi, što mi kažemo, tamo pliva i sve, i kuće i sve. U večernjim satima situacija se smiruje, ali je i dalje alarmantna. Situacija je malo bolja, ali je dalje katastrofa. Znači, vidite da je pola sela i dalje pod vodom. Mašine su na terenu od 3 sata, u 4 sata kada je to sve krenulo, međutim, određena količina vode i dalje dolazi. Tako da nikako da ode, jer jednostavno zasićenje zemlje je... Ovo je velika količina vode koja je pala za neki sat vremena. Kaže, između 60 i 70 litara da je palo. Kanali nisu ni bili čisti toliko, tako da je i to jedan od razloga i zasićenje zemlje, tako da je ovaj deo sad sela još ovde, vidite, ovo je sve bilo pod vodom. Tako, nažalost, bujica odnela jednu žrtvu. Od 4 sata otprilike su traktorima ljudi izvozili decu iz škole, iz ambulante, znači stvarno je situacija jako, jako loša. Tokom noći dežuraće i spasilačke jedinice, članovi štaba za vanredne situacije i žitelji sela koje su poplavljena. Pripravna je mašina mesne zajednice koja je angažovana za spasavanje iz poplavljenih kuća slabo pokretnih stanovnika. Sela Uljma i Izbište stradala su i u velikim poplavama 2014. godine, kada Izbište nije više meseci imalo vodu za piće, pa je da strah veći da se situacija ne ponovi, a moglo bi da bude još kritičnije ukoliko bude novih kiša.